Klasični tri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli sa T-Rexom. Prije nego što krenemo sa samim preživljavanjem, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite notifikacije. Hajde da vidimo ko će uspjeti. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiši hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Ti tri moji, imate još 4 dana da možete naručiti ove majice brutalne. Link, prvi link u samom opisu videa i naručiti svoju majicu jer više nikad neće biti u prodaji. I hvala puno svima koliko vas je naručilo, znači hvala vam puno od srca. Mi nećemo puno duljiti, idemo u video. Joj, što se... A šta ja spavam sa torčom, sa zaspo, šniteri moji, šta je ovo, vidi mač u ruci. A šta ti radiš, Riki Miki Piki? Mežda jedan, lezi tu dolje, nemoj da mi se mičeš. A gdje ovaj, jel se ovaj ustao ili radi nešto? Ili ne radi ništa po njegovom? Ha, po njegovom ništa ne radi. Idemo brzo gore, sad ćemo mi vidjeti, šniteri moji, da li on spa... Au, budi se, vidi ga, čujem ga. Ali ja ne znam doći kod njega u kuću. Ajde, probat ćemo ovako. Vidi. Ček. Ma joj, kako mrzim ovdje dolazit kod njeg. Ma ja ne znam ovdje se penjat po ovome. Pa de, čekaj, ne mogu se penjat na ovom ličtu, umreću. Joj, vidi me, gladan sam, čekaj. Ja sad umrem zbog njega i njegove kućice, znači... A, vidi ovo. Opa. Aj, budal, ne mogu da padne, imam pola srca, imaš nešto tu da pojest. De, mlijeke hrane, nemaš ti ni... Imaš ovo, može... Imam kokoši jaja, ako ćeš. De, a se to može pojest, daj to ispeći. Nemoj neko jajeć. Dobro. Nema više ništa. E, ako ja sad umrem, znači... Glavu ću ti otkinuti, idem dolje brzo hranu. Ne, umrijeću, moram brzo ići napraviti hrane. Samo se pusti tako. Aha, idemo napraviti kolačiće ti, ne. Čekaj. Ajde, ajde. Imamo vita, wheat, ne vid, nego vid. Imam ja 60, evo ti, sad ću ja bacit. Aj, baci, aj ima i tu ovdje. Dobro, ajde, daj. Dost. Buraz. A. Jesi ti čuo nešto? Pa mogu se ovim kruh napraviti, joj, mene budali. Ja. Dobro, nisi mi trebao sve davati, sad ću ja napraviti sem kolača, razumiješ meni? Evo kolača. Hala. Au. Malo smo previše napravili kolačića. Au, još ne daju oni puno toliko. Imao za mene kolačića. Ima, Tine, me nemoj vidjeti. Halo, vidim, pa ajde, šta, vidi, jel ovo Joža došlo? Nije Joža. Dođi Joža, vidi ga. Čekaj, nemoj govoriti. Ko će drugi bit na plus 40 u ovom bazijenu, vidi ga Balan. Au, vidi ga, međe dijaš. Upo. Gdje upo? Halo. Kako je nesto buras? E kak ti sad izaš, pa ajde, aj tamo skroz, znači nemoj sučan da bi šta slomio. A što da ne slomim? Zato jer je ti nešto građa da tebe iznenadi, a ne? Dobro, evo mogu ovdje vidi. Au, e, otim, pokazi šta smo to izgradili, to ćeš da si ti gradio dok meni nije bilo. Tine, ali evo tep kolača. Doj vam. Roki. Vidi. Stani bola, dobro te. Jo, znaš koliko se i napravio. Ali ne drži me, ne drži puno. Dobro, pa nema veze, nek ima. Jo, vidi mostića. Au, po dobro si to grad. Ta si tirao međe da je farmu moju, tam sam ja trebao dovršit, a ne ti. Ja dovršio, pa bože moj. Trebao sam je... Ej, pazi bola, ima voda ispod tebe. Ubiću te za ovo, sad ću vidit. Tezdi. Dođi ti gore, sad ću vidit međe, Dejan, sad dolazim. Dobre, nisam ništa polomio. Ja sad znam ovo ko svoj džep, bola. Aaa, vidio, opa, što sam brz, a, si vidio. Di si Tine? Gdje je Međa, gdje se nesto? Međa de! Čujem te ja, ali ne znam gdje si. Šta je? Gdje si bio? Bio je iza tebe. Kako iza mene? Lijepo, van bio. Aaa, ja mislio. A bura, zove kolačiš i neće ih više slagat nikad. Tu. Prebrzo gladan posao. To je da ovdje. Pa da. Pa da je jedno što hoćeš nebat kolubenca. Ja. Pa da. Ja bi trebao kad se vam još ovo čisti, brate, jer ima jako puno još posla. Šta ćeš ne... Gledaj ovo. Šta trebaš? Ma moram čistit ovu da, brate, ima posla još našto. Dobre, imam ja... Mogu piti malo pri pomoći. Nemam vremena za rad. Imam nekog posla. Šta?
Imam nekog posla, nemoj me nervirat. Samo ti, nemoj. Pogledaj me koliko sam se... Ma nemoj. Što? Nemoj niš govorit, idem ja i pusti me sam na miru. Pusti me na miru. Ideš me na živce, bola, najde ratam, ajde. Ne čujem te više! E, hvala Bogu ga više ne čujemo, nek radi šta god radi. Šnitri moji, slušajte me ovako, ja čitam vaše komentare i čuo sam, znači, hvala vam puno svima koji ste mi pomogli istražiti situaciju koja mi se desila, to je da mi je neko bio oteo papigu i odjednom se stvorila, ne znam kako, ali uglavnom, rekli ste da je to Tinix napravio, tako da danas mu sprema kad se jednu osetu i vidit ćete. Znači, prejako osetu. Znači, nadam se da imamo dovoljno, mislim da sam, imamo svega, znači imamo svega, znate šta se sprema, znate sami šta se sprema, neki TNT-evi, samo kak se radi TNT, nema veze, znači to kad se, možda ovako, ovako, nije, možda još jedan tu, evo ga da jest, dobro, koliko ga mogu napraviti, čekaj. Koliko ćemo mu TNT jedan drmnut, a? Hoćemo mu drmnut jedno par komada. Ala, vidi koliko sam ih napravio. Pa gdje još jedan, ajde. Čekaj, ne, krivo sam. Pa gdje još jedan, ajde, za kacija. Ma to može jedno. Au, 6 komada smo ih napravili. Pa dobro, nećemo ih sve postaviti. Možda, a kako ćemo biti volje. Čekaj da pojedemo kolačić. Sam se nadam da me neće vidjeti frajer šta mu radim. I trebamo napraviti neki button. Ili ćemo lever napraviti, nemam pojma. A čekaj. E, ima tu neđi. Pa ima. Nema. Što ovo ću ostaviti tu i ovo će, no, ovo nam ne treba. Moramo samo paziti da nas ne vidi šta radimo. Idemo sad na farmat vuda pa ćemo napraviti taj button. I onda ćemo mu, ma vidit ćete, znači kakav prank, znači mu spremam. Znači takvu osvetu da će plakat. Znači ima da umre, ima da umrem i onda. Ne ja da umrem, nego on da umre. Jao budale šta radim. Okay, ovdje ćemo neko drvo, a već je ovdje neko potrgo. Znači ovdje ćemo potrgati ovo. To nam treba, idemo dalje gore, vraćamo se kući. Idemo napraviti. Ne trebam se vraćati kući, mislim da to mogu i tu sad ovako napraviti. Zato što ne treba puno. Ok, i evo batina. Ili ćemo staviti dva. E, stavit ćemo tri batina, pa neki si on proba pogoditi koji je koji. Mi ćemo sam povezati jedan. Gledajte se da ovo šnitri moji. E, nemamo. Morat ćemo uzeti nešto za penjanje. Znači idemo uzeti smo ovu zemlju, kako bi se mogli popenjati gore tamo. Opa, vidi ovo. Jao, da vidimo samo di on. Je li još on gore, vjerovatno? A da vidimo možda. Tine! Ma nije on niđe ovdje. To je to. Slušajte, ovako ćemo. Morali bismo ići dolje. Ićemo onda ovom stranom. Au, ja šta radim, ja ću sebe ubiti. A na njega. I to ću tu napraviti tako da padne u vodu. Samo, kako ćemo to uspjeti? E, evo ga tu. Nema veze, nek se ovo polomilo. Onda ćemo ovo tu. Povezat ćemo. Tako. A mislim da nam ne treba. Tu ćemo postaviti. Čekaj, al TNT. Čekaj, opa. Čekaj, morat ćemo se približiti. Opa. Opa. E sad, kako ćemo znati? Morat ćemo ovdje. Ovdje ćemo postaviti. Tu i tu ćemo postaviti. Tako ćemo postaviti. Tri komada. Ja mislim da će mu to biti dovoljno. I onda ćemo gore postaviti te batine. Ali napravit ćemo dva fake i jedan pravi. I od tih on će vjerovatno jednog, jedan baten će sigurno kliknut. Čekaj da stavimo ih na jedno mjesto. Tako da lakše možemo kliknut. E sad, gdje je taj stup? Stup je tu. Ja mislim da je tu. Čekaj. Opa. Znači stup je 1, 2. Znači tu je stup. Znači okej, tu su stupovi. Znači ja ću postaviti button ovdje. Ovdje. I jedan ću postaviti ovdje. Okej. Dobro. I sad kad on dođe. E to. Ja mislim da on neće to ni primijetiti. Moramo samo dolje uništiti. Samo ne znam da li da mu kažem da je... Da znam da je on uzeo papigu, to će da je on sakrio mi papigu. Ili da šutim i pravim se da ništa ne znam. Ha, nemam pojma. Imam lopatu ovdje sa sobom, imam, dobre. Znači mu lopatom. Da ne vidi onda sam to ja radio. Dobro, ovo neko ostane. I onda ćemo ovako. I vratimo kako je bilo.
Neka raste ovo, pomorat ćemo to kasnije pokupit. A sad idemo ga pronaći. Kao što sam rekao, pašće noć. I reću mu tu nešto za svjetlo i da mora stisnut. To će neki surprise ću mu. Vidjet ćete sve. Idemo sad do njeg da vidimo di je on. Budala jedna nešto sprema. Možda i on meni nešto sprema. Ko zna nikad, ne znaš sa Tinom. Tine! Alo! Alo, bečete, di si? Evo mi je za tebe, Bolanoć, polet spavat. A što radiš ti tamo? Pa išao sam sve, brate, sakupljao još resursa, brate, pa šta ti misliš da ovo sve ide preko, znači jel? Ja mislim da ide preko noći sve isto, da? To sam si ja mislio. Pa ide, trebalo ovo sve sagrad, brate, našli... E, de, kakav si ti to moj sagradio, daj mi sad reći lijepo. Što, šta fali? Pa šta je to, pa fali mu svjetlosti, fali mu energije, fali mu nečega. Brate, fali mu romantike fali pored mora, razumiješ me. Šta si ovo radio, brate? E, nemoj da tišeš, nemoj stiska, slušaj. A, ja ću ovdje da te gledam. Dok se ti u ljubavi i romantici, razumiješ me, sloban ti pritisni neki taj gul. Vidiš da sta. Slobano, nije problem. Aj, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala vjeverica, eci, peci, pec. A, ništa. Dobro. Eci, peci, čekaj sad, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala vjeverica, eci, peci, pec. Ništa. Ništa. Ništa onda još ovaj. Šta ovaj? Ala? Buraziš? Jesi ti normalan? Ali ja to nisam napravio. Brate, jel ti znaš kog sam ja ovo radio, konju? Jo, nisam to Tine ja radio. A nisi džala, brate, naš kog sam to radio. Buraz, treba biti... Ne, stani. Treba biti vatromet. A šta stane, Balan? Šta stane? Aaaa, budalo, ubit ćeš me. Ma briga me, sad ću te ubit, gledaj ovo. Nisam to ja napravio, Tine. Znaš ti kog sam ja ovo gradio? Trebao je biti vatromet. Kakav crni Bolan vatromet, vidi ovo. Pa i, a jes, bio je vatromet, da. A je, bio je vatromet u mojoj gusci. A nisam to ja radio. E, pa sad ima neke romantike na ovom mostu. Ne, Tine. A mene, brate, nije smiješno, znaš ti koliko sam vremena potrošio. Dobro, popravit ćemo most. Ali nisam to ja radio, nisam ja radio. I ubit ćeš me, by the way, nemoj. Briga me, sašto dostan, sašto. Nemoj, ni slučajno, Tine. Sad ćeš i. Nemoj, Tine, slučajno. Jesi. E, Tine, slušaj. Postavit ću ga i neće ti biti dobro. Aj postavi. Aj postavi ako smiješ. Aj postavi ako smiješ. Makni se odatle. Neće makni. A makni se, ostavi me na miru, postavit ću ga. Neću, klepište preko leđa. Neć, ostavi me na miru. E, saš vid. Ne. E. Neće da eksplodira. Ne mogu pokupit. Ne. Tine, zašto si to aktivirao sad, mečete jedan? Zašto si aktivirao sad ovo? Sad pola mosta nema. Vidi. Jo, gdje je sad nesto međet? Tine! Pa vidim te međete jedan dis. Šta je bilo? Voda te odnila, jesi čuo? Tine! Makni od mene. Što? A Tine, popravit ću ja most. A malo sam se našalio. A hoćeš da ti kažem zašto sam ti to napravio? Odmakni se od mene. A slušaj. Rekli su mi da si mi da si mi ti sakrio papigu, da si mi ti oteo. Nisam ti ja ništa od toga radio, lažu te. A kako? Pa ne bi oni mene nikad lagali, ubit će me ovi zombi. Nemoj ići više za mnom. Neću. Previše ih ima. Ubit će me. Briga me, nek te ubiju. Zaslužio si. Šta ja, ljudi, ako ste me vi lagali da je Tin i da sam ga džabe prenko. A nemojte to radit. A neću ja svađat s njime. A, nije to u redu od vas.
going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.